Ove sedmice, gospodine Popoviću, dve važne sednice, najpre sednice gradskog veća, a onda i sednice Skupštine grada. Na dnevnom redu zaista mnogo tema, koliko sam video u izveštaju, oko 30-ak. Teme iz skupštinske problematike, gradske problematike, ustanova kulture, organizacija i tako dalje. Pa evo da krenemo redom, da najavimo zapravo ova dva događaja. Pa, otprilike ono što Skupština treba da razmatra, veće je jedan filtr kroz koji prolazi sve to. Znači, veće ima sve te tačke dnevnog reda i plus one tačke dnevnog reda koje su u okviru veća koje Skupština ne rešava. Zato se dešava, recimo, da veće to ima preko 30 tačaka, a Skupština, recimo, 20 tačaka. Kada samo rekli, samo da pojasnimo, dakle, veće najpre razmatra, a ima tema gde donosi odluke. Ima i tema gde donosi odluke, sve ono što veće razmatra, a u okviru Skupštine, gde Skupština donosi odluke, veće samo možda predloži ili predlaže Skupštini da usvoji, a to Skupština može da usvoji ili ne mora da usvoji. Znači, to je sad veća stvar samoga toka sednice i odnosa odbornika prema toj temi koja je prisutna na Skupštini. Tako da je to na neki način filter koji ide pre Skupštine i preporuka veća da se nešto usvoji ili da se nešto i ne usvoji. Ovog puta mi imamo 26 tačaka dnevnog reda, Skupština, dnevni red je sad nešto malo veći, razlog svemu tome što se sad tokom ovog perioda, posle ove godine, došlo do nekih stvari koje se moraju rešavati tokom narednog perioda, sadašnjeg perioda, ali pogotovo za naredni period, tako da moramo doneti odgovarajuće odluke vezano za to. Broj jedan osnovno je rebalans. Ako se sećamo da smo imali posle nove godine, odnosno preneli sredstva iz prethodne godine u ovu godinu određeni broj sredstava, zatim u ovom periodu se stvorilo isto određeni broj sredstava i sad ta sredstva treba raspodijeliti na neki način i omogućiti da se ta sredstva koriste, da ne budu praktično umrtvljena sredstva. Jer bez donošenja odluke i opredelenja nekih sredstava, ona se ne mogu ni koristiti. To je tema odluka u izmenama budžeta. Tako je, izmenama budžeta, kako to glasi u tački dnevnog reda. Ostalo ide sve, samo po sebi, kao što je, recimo, zapisnici za prethodnih sednica. Zatim, odluke o osnivanju budžetskog fonda za energetsku efikasnost. Znači, iz tog dela sad, ako sad pogledamo dnevni red, vidit ćemo da je negde treća tačka rebalans budžeta, a da je pre toga osnivanje budžeta za fond energetsku efikasnost. Što je to tako? Nešto se mora prvo osnovati, pa u to što je osnovano, opredelite mu sredstvo. Znači, neki redostat pravimo svemu tome. Zatim ima odluku o izmeni dopune odluku o isplati jednokratne novčane pomoći bračnim parima radi obavljanja vantelesne oplodnje i tako dalje. I ima tu mnogo toga iz oblasti komunalija, iz oblasti kaznene odredbe i tako dalje i tako dalje. Ništa tu posebno, nema nešto što će da poveća cenu, već se samo reguliše način kako će se to sve obavljati. Znači, ovog puta, recimo, možda će neko reći da sad se pojavljaju cenovnici novi, ne, nego se način na koji se oni primenjuju, bit će regulisani. Pa zatim imamo spratnu kod stambenih zgrada. Imali smo da sada prizemlje, kaže, možda se gradi, sprat jedan i potkrovlje. A svi su gradili do sada potkrovlje kao sprat, klasično. Znači, onda onaj arhitekta ili projektant koji pravi taj projekat, on ga pravi za prizemlje i sprat, a ne pravi ga za novi sprat, odnosno drugi sprat. I tu dolazi do komplikacija ili tamo gde ima lifta, pa gde su nadgradnje i tako da. Znači, nema više potkrovlja da budu, nego će biti spratnost klasična, pa koliko to bude, da bude. Znači, da se takvi i projekti rade. Jer ovako stvara veliki problem. Zatim ima program plana odbrane od poplava, tu smo dobili saglasnost od resornog ministarstva
isto kod snabdevanja, odnosno za poljoprivredu, sredstva koja su opredeljena. I tu smo dobili saglasnost od ministarstva. Zatim javna preduzeća, ustanove kulture. To su finansijski planovi, tako? To su izveštaje finansijski, to su izveštaje. Da, da, izveštaje. Imamo nekoliko javnih preduzeća, zatim ustanove kulture, tu ih poprilično imamo. Za sve njih treba doneti, dati saglasnost, odnosno skupština daje saglasnost upravnom ili nadzornom odboru tih javnih preduzeća, da li je se prihvata to kako su oni napravili ili se ne prihvata. Mada su oni, ja kažem, već do sada imali i završne račune i da su i pozitivni i bez obzira na sve to, mi eto, dajemo saglasnost i na te njihove izveštaje. Da li će biti oni svi prihvaćeni ili neće, to je sad jedno od pitanja. Na to će i veće davati preporuku Skupštini, a Skupština će se opredeliti da li prihvata ili ne prihvata. Mi tu ne možemo da kažemo odbija se, ne. Neko možemo da damo na doradu, na korekciju i tako da. Znači, to je otprilike tako to funkcioniše. Pa imamo tu plan rada sa finansijskim planom Doma zdravlja za 2017. godinu, pošto oni kasne u programu. Imamo isto to i apoteka, gde i oni, njima kasnije program ide. Zatim kod nekih, recimo Radio Pirot imamo, gde je na jednoj od skupština bila odluka o privatizaciji. E sad, imamo prodaju imovine. Sad tu treba da damo saglasnost na tu prodaju imovine, da li će ići pojedinačno, da li celokupno, onako kako stoji, ali to sve zavisi kako je predlagač predložio, a odbornici da li će tako da prihvate ili neće. Imamo statute Centra za socijalni rad, pa imamo statut za javno preduzeće, planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta, to isto moramo usaglasiti sa sadašnjim statutom, odnosno statutom grada. U najčešćim slučajima, recimo, to je samo izmena imena. Ne zove se više opština, nego se zove grad. Zatim imamo kod parkirališta. Cene se neće menjati kod parkirališta. Ali, da bi se naplaćivalo, do sad je bila taksa. A sad će neka biti vrsta neka naknada ili ne znam kako će se već zvati za ono što neko parkira, jer kažu taksa više ne može da se zove. Do pre godine i pol dana, dve, bila je taksa. Sad kažu ne može to, nego će biti ovako. Sutra, da li će biti još drugačiji neki naziv, ne znam, ali suštinski ne menja se ništa u cenovniku, ali se omogućuje da se zakonskim delom da se to oformuliše kako bi to moglo da funkcioniše. Znači, to je otprilike nešto što će biti na ovoj skupštini sada. I samo da ne zaboravimo, s obzirom smo govorili grupno o svim ovim temama, jedna od važnih jeste i strategija razvoja grada za određeni period. Tako je, strategija razvoja grada, to je jedan dokument koji je napravljen. Tu je negde 2021. godine i tako dalje. Znači, u njemu je sadržano sve šta bi to trebalo, šta se radi sada, šta je to u jednom kraćem periodu, šta je to u nekom dužem periodu, nešto što će se raditi u ovoj godini, nešto naredno i znači po nekim godinama. Ali ipak mora da kažemo, sve su to jedne želje koje žele da se naprave, ostvare, a sve se svodi na to... Ali vrlo, izvinite, vrlo važan dokument. Vrlo važan dokument. Svaki dokument je važan. Nema nevažnog dokumenta. Međutim, da li će se nešto ostvariti ili neće, to sve zavisi od finansija. Finansije su broj jedan. U ovom trenutku, kad bi imali neke milione evra na raspolaganju, sigurno da bi taj plan morao da se menja, ali i redosled dešavanja u ovome planu ne mora biti prioritetan, odnosno značajan toliko. Zavisi od priliva sredstava. Zavisi od dakle će sredstva da dođe. Ako su iz Evropske unije, možda neki koji je u 2019. godini planiran da se radi, možda ispadne da bude rađen već naredne godine. Znači, neko ko daje sredstva, on će opredeliti i metod rada, i vreme rada, i tako dalje.